bila u autu, bre, sedela pozadi kad je rekao da izjebam još 2-3 puta, da uzmem još 50.000 evra i to je to. Koga? Pa nju. A ja rekao ovo. A? Koga? A možete se da se snimaš? Ne, ne. Ja rekao ovo, rekao moguće. Ne, bre, sa Miljanom. Tako rekao? Da. Ja si to rekao Miljana, Miljana bi... Ja to da kažem, Miljana će kao... Ubila bi ga na ulaz. Miljana bi zaklala sve nazad. Pa mene bi napala kako znam gdje sam ja to videla, kako se me videla Zolo stojao pored mene, ja bilo u auto, bilo zatamljeno stakla. I ovaj lik što je bio sa nama, i izađe da se pozdrave svim ispred Meka. To je bilo za finale zato. Stvarno plaku čete na Meku. Znači ne mrdam to ovdje. Zato što vidim da voliš ovaj frizuru, a ne, nisam. Znači da vidiš. Znaš šta me sad samo srak, da on je sad samo da mi stvari drda i da... Traži kurca po stvarima. Ja sam napio recimo svih 6-7 dana.